Dobar ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo igrati Sky House. Ja sam malo igrao prije nego što sam snimao možda 5 minuta. Napravio sam novu mašinu što nije bilo prošli put. I bio sam u rudniku i našao sam ovih. Našao sam 4 ugljena. Sad ću napraviti baklje i moram napraviti mač. I tako to, zato što ne mogu se boriti dole protiv čudovišta. I nabavio sam malo drugog mesa, gdje je 6. Što ti trulo meso? Moram ga pojeti zašto sam ga... Dignut ću se jednu sad. Sutra nam staviju baklje. Dore. Skoro sam pao dole. Onda trebam staviti baklje i onda voda neće se zaleđivati. Ne treba mi sad još kamen, još neću proširivati. Moram srušiti sad kuću skroz. Zašto? Pa treba mi drvo. Aha. Misliš koliko će ti trebat? Pa sad ću posaditi, ne znam, neću još ništa raditi. Sve tamo pokupiti. Ne mogu biti oprezniji. Okej, sad čekaj, imam 3 kamene. Okej, sad ću napraviti, imam 5 drva, okej. Sad ću napraviti mač i iću dole u rudu. Moram iskopati malo kamena i ugljena i metala. Kamen uđu. To baš nešto nema veze. Biti dobar dok me navijeme. Hoću sve ostaviti da dole ne izgubim. I uzeti onaj drveni kramp. Da je gotovo skoro. Ali nadam se da će izdržati još 2 udarca. Evo metal, okej. Znači sam punio baklje. Gore. Pojď ovih 5 baklje. Sad ću napraviti kramp kameni. Da mogu kopati metal, zašto sam vidio dole metal. Dosta. Nekako ne nova zašto. Okej, malo idem poučin, evo metal. Metal ne puno treba, zašto ima neki zadaci da trebamo napraviti cijeli metalni oklop. I tako. A dobro, vamo ima valjda dosta metala. Valjda. Ima ga tu. Možete napraviti luk predor. To je super. Onda tu možeš gađati one pacijente. Čekaj, moram paziti, vamo ja mislim rupa. Nisam sigurno. Jesam rekao, nije li rupa? Je rupa. To sam i rekao.
Dobro, skoro sam izgubio metak. I najsmo metala već. Čekamo malo da trpat. Da. Ne bi pao. Ovaj ugljen pusti. Ok, vidim imamo plavi kamen. Ili lapis. Ok, čini mi se da je dobar samo jedan, ali neću biti toliko siguran. Kao što sam rekao, tu ih je dosta. Ok, tu ih je predosta. Gledaj, Da previše. da, previše, gledaj ovo. Gledaj koliko ih je tamo je još jedan, a gledaj koliko ih se vamo. Tu ih ja mislim 5. Da, maš. Tako ja, kamenim mačem sam mrtav. A, sad ih je 7. Ja mislim. Vidio, tu je. Samo tuče. Vidio. Koliko je njih tu? Meni se crkne cijeli mač. Ovo je najmoguće. Imaš dole XP. Pa znam, nakupit će se malo 3 kila XP-a na ova čovjeka. Evo ova tu što glupa. Dobro pametno. Dođemo. Pa da možeš ponovno napraviti kameni mač. Čekaj sam moram. 7 XP-a. Vidiš 7 redova XP-a. Šta ono tamo skrivaju? Jebovi sve. Gledaj koliko je mrtav. To sam i mislio. Samo moram brzo dole ići. Pokupiti one stvari. Koliko sam sam imao. Sad su mrtvi. Sad će im dole doći. Bez ičega. O vidi. Gdje će vrit. Ne to zanimamo. Mrtav sam. Mislim. Jes. Ajme, jesam ja glup. Znam što sam htio napraviti. Dobro, neću varat. Čekaj, neću varat, ostavit ću na lako. Neću. Jer ne želim. Vidite. Sad su mi se tu nasrali. Kuda su mene? Pa jesu. Nema omolika, znaš. 3, 4, sad. Hop! Znači. Gdje su im baklje? Sad biži sada, biži. Biži. Kako ti ih sad sve kako sam se sad to namislio? Gledaj ih, mala djeca. Ajme da klikam. Ne. A vidi ih, mala djeca. Sad sam izgubila sav XP. A vidi ih, mala djeca, vidi, bum, vidi ovog malog. Svi jedu. Bum. Ti ispravi jezik. Ti ispravi jezik. Aha, evo ti, na. Sad se ne može više stvarati. Okej, a vidio. Znači tu se kad stvaraju zombi. Da, tu se stvaraju zombi. Imam jedan zadatak, moram tu stvoriti. Oznaka. Predorno. Dobio sam predorno stvari. Mislite ovaj kofi. Krivac sam, zašto sam masu drva treba tako. Već imaš kofi. Pa nam veze. Uništi ono tamo gdje se oni stvaraju. Ne, imam jedan zadatak gdje... Okej.
redstone. Dobro, treba će se desiti. Triba, ali ne mogu ga kopat. Dobro. Ok. Sad sam se malo zeznio, da stanem kamena. Kako će se sad popet gore? Ok, još je sad noć. Ok, treba to sad uništit, ali poslije moram to sve raditi. Zašto? Pa da ne bi pao možda. Dok idem ja brzo gore na površinu, da mi ne bi došao neko s leđa. Baš se spavati, jel? Ne, sad ću to. Ok ljudi, to je to za ovu epizodu. U ovoj epizodi smo bili u rudniku. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!